Pozdrav svima ljudi, dobro što me na video. U današnjem videu snimam sve kako sam rasporedila moje životinje. Trenutno ih imam 6 ovdje u stanu, tako da imam 2 mačke. Ali one sad nisu tu. Tako da možemo da pacnemo. Ili tako, kuca? Fleki? Ok, nebitno. Ovako, prvo da vam pokažem fioku. Evo, ovako izgleda, uopšte nije sređena, ne kažem da je sređena. I odvratno je kako izgleda, ali to su sve stvari za moje životinje, ja tu ne mogu ništa da promenim, tako da... Da, te neke sitne. A ovdje su pelene. Ovdje su moje knjige za školu. Nebitno. Tako da da. Imaju gumice za kucu, vezujemo repinče inače. Imamo ovo da lepše miriše, to nam rekli... Rekao nam veterinar, ovo hrana za ribice. Tu je, uglavnom, u tom uglu je hrana, ovdje su tuferi i rasporbone kiseline. To je za ovdje crvenilo, tako da da. I tu ima povodac i to. Već je naučila da se šeta na njega, tako da to je super. Ali nije naučio da ide u WC napolje. Ali nema veze. I ovdje je ovdje nešto nebitno. Smokija i ribicu sam stavila ovdje jer je tu voda i on bi ušao. Pio bi vodu iz toga i ne smije da bude na podu. Tako da sam morala smokija da podignem ovdje. I juče smokij tek došao posle 2 mjeseca u to. 2-3. I mnogo se obradovao i mnogo volio ovdje. Random menjam, ali ipak bi malo da se čekam jer vidim da mu baš, da baš voli ovo. Tako da nekada tu. Da, sve po starom. Evo ga ovdje Mića. Mić je ostao sam, ali nema veze, njemu tu ne smeta. On voli onako sam. Dobro, ne znam da voli baš, ali već i to stane sam, tako da mu je sudbina biti sam. Evo je ovdje moja kuca. Evo sam joj ključ. Da. Nebitno. Čekajte da je ugasi. Šta je? Čekaj im da li... Da nije ugašen. Kako biš? Sad čekajte. Evo ga. Ne plašajte se, zebe, neću vam ništa. Ovdje stavim... Ja, ovo je malo spune. Ovdje stavim papiriće i u ovom. I tako. Neke podsjetnike tako zakačim tu i tako. Sad sam ih skinula da bi snimala video. I imamo ovdje ovu konjiću koju sam radila pre 5 godina, bukvalno. Evo su ovdje zebice. Ne znam da li sam rekla, ali moja zeba je uginula, ovo je nova, ženska, i uginula, sećate se rumene, još nemam ime za nju, ali nema veze. Žao mi je, ali nema veze, uzeli smo drugu, mnogo sam plakala i mnogo sam tužna, jer je bila baš nježna i slatka. I ovo je slatka, ali nije nježna, baš ima jako perje. A oni stoje na njemu. Teko koki, teko koki. Njemu smo skinuli ogledalca. Jer je postao mnogo i upala mu ovo. Igračkica koju sam upravila. Postaje mnogo agresivan. Morali smo da mu skinemo i dalje agresivan. A polako se prepitomljava. Tako da to je super. Teko koki. Tako je. I za kraj da vam pokažem... kaktuse i gdje stoji hrana za kucu i za zebe i papigu. Ja ga u zadnje vrijeme zovem papiga umjesto papagaja, ali ok. Ja veze. Evo su ovdje kaktus i čuvar kuće. Evo ga čuvar kuće. Evo ga kaktus. Još jedan kaktus. I još jedan koji se dosta izdužio, znači mnogo se produžio. Još jedan koji je mnogo prasno, znači on je bio u jednom kafiću
mnogo veliki žbunj i videla sam da je ispao jedan, a imao je koren pa sam ga uzela. I evo sad se proširio i super je moje. I ovaj ovde. Rešiš mogu. I sad ću vam pokažem gde je hrana za njih. Evo ovde pored stolice, znači obična hrana, bar klas i ove semenke. I ovo za ribicu. Wow! Deći! Na ovoj maloj stoličici u hodniku mi stoji ovo. Ovdje su sve poslastice, znači ima ovo za zubiće, kupila sam pre neki dan novo sve. Ovi keksići, ovdje čokoladni i to. Ima i ovo. Već je pojupala. I ovo je merica koju mu dajem. Tako da. I to se tiče tog videa, nadam se da vam se svidio, ako jeste obavezno ga lajkajte i subscribeujte se na moj kanal. A mi se vidimo u idućem. Ćao drugari! Ćao!